Ti se, tatula, zajebavaš? Ja stvarno sutra idem. Odo ja. Idi, čoveče, idi. Hoćeš sada idem? Ma idi sad! Hoćeš sad! Koje vam je, ej? Sad, idi me, ti će dodaš kad se završi rat, onda je kasno. Ma, ti meni ne veruješ? Ne verujem ti. Ne, ej, izvoli, izvoli. Šta? Prekomanda. Kosovo. Jesi sad zadovoljen? Ti si, bre, gori od ovih gore. Šta je bilo? Ma ništa, atca, dobro. Čuti, bre! Ide na Kosovo. Čoveka je.